Zdravo svima, ja sam Anđela i dobrodošli u naš novi video. Kao što možda već vidite po naslovu, tata nam dolazi. Ne znam da li znate, ali tata još uvijek nije nijednom došao u Nicu kod nas od kad smo u novom stanu, u novom smo stanu još od novembra prošle godine. Jednostavno radio je non stop i nije imao vremena. Mi smo išle u Pariz, tako smo se viđali. Ali eto, uspio je da izdvoji 5 dana da nam dođe u goste, da bude malo sa nama i da nam vidi stan i tamo da uživa i profitira od u ovom lepom vremenu koje je trenutno u Nici. Krećem do prodavnice da kupim svašta. Šta si kupila, lepotice? Ljudi moji, ovo je teško. Ja mislim da i ova kolica ne mogu dovoljno da mi pomogne, jer ja svaki put kupim više nego što mogu i sama. Previše. Kupila sam svašta i sad ne znam da li smo vam rekli, ali tata sutra dolazi, tako da mi ovaj vlog snimamo iz 2 dana. I hajde da sad sve ovo poređamo na mesto. Hello! Čekaj. Anđela je kupila krekere. Onda je kupila testa. Ovo mi kao food haul, ovo je prelepo. Karamel. O, bočni jogurt. Ja kupila si kornišone. Je kupila džem, pasta. To je suho mesna, to je suho mesna, to je mnogo lijepa, ne znam da li ima po 2 filizu. Krampirići. Salada li dva spoja? A što je bijelo? Pa zato što nema drugo, samo to ima za misli, nema uopšte ono za čišće, za prašinu. Pošto. Ne mogu da varam. Paprika. Vinegreta, ovaj najbolji sir. Ne znam da li ovo ima kod nas u Lidlu, ali ako ima, kupite ovo za salatu. Naravno, znači. Sklonile smo ovdje sve što imam, samo da stavim još cveće u vaze. Inače, moram posle malo da obrišem prozore i samo ovo imalo da se kupim. Što je dobro što je za prozor, a za prašinu nema. A što se tiče jela, hoću da spremim sutra Karađorđeve šnicle. Prvi put u životu da pokušam. Tata će da ih probati da da svoj sud kakve su. Mislim da to nije ništa teško. Nemam kajmak, nažalost. Ali eto, stavit ću mozzarelu. Valjda će bude lepo. Ipak sam odlučila da sve ruže stavim u jednu vazu jer toliko lepše izgleda, priznajte. Tako da ću u ovu vazu da kupim sutra možda isto ruža, možda neke lale. Pa ću da ih stavim ili ovdje ili u kuhinju. Ali vidite kako je lijepo. Sisters! Ljudi, ja sam napravila kao neke male karađorđe, nisu previše velike. Nije mi ni meso baš bilo dobro i nisam mogla dobro da ga isječem. Možda ni, još uvijek i ne znam kako treba, ali potrudila sam se da ga što više iseckam. Nokat mi je to. Da ga što više iseckam kako treba da bi mogla ovako da ga uvijem. Nisam imala ono, kako se zove ono što se lupa meso, čekić onaj. Tako da sam jedva ga raširila i ovako uvijela, spremila. Ja sam ga već uvijela, napunila sam sve kako treba, ali sam ga već uvijela u brašno da mi onako stoji i ne znam da li to valja ili ne valja, jer ću sutra da pražim i sutra ću da ga da stavim jaja i prizle. Ne znam da li je to ok, ali nema veze, sad ću da ga prekrijem s ovom folijom i u frižider, pa ću ujutru da spremam. To je prije nego što tata dođe da bude top. Zdravo ljudi, vidim da Anđela te nešto sprema. Pa sam uzela kameru malo ja da vam se javim. Ja inače ceo dan učim, zato što mi kreću ispiti, ispitni rok i sve to. Tako da sutra imam ispit i zato ja učim. Molim? Uzela sam kameru malo da ja snimim. Sad sam se našmigala zato što sam slikala jednu sliku koju sutra moram da postavim, tako da sam poslala to na proveru. Inače, toliko su... Novi dan, evo Nađa skuplja veš. Hi. Ja ću sad... Ugasila mi se kamera i nisam ni završila bilo ono što sam htjela da kažem. Uglavnom, završila sam ispit malo pre. Evo Nađa stoti put stavila šolju u sudoper umjesto u
u ovo, ja ne znam kako se ne seti. Sada mi reci da ovo je mokro. Ni, pa mokro kad je ostalo celu noć, a sinoć nije bilo mokro. Šta je zove, može da pomokri ako nije mokro? Može od rose. A ništa drugo nije, ne seti. Može je... Jo, bože, ovo nađa, svojno nema pojma. Sad ću seckam krompir da stavim da se kuva za pire. Ja sam se upravo isfenirala jer sam malo pre prala kosu. Evo, nađa, sad usisala, to je završava usisavanje. Znači, ja prebrišem ovde pod i idem do prodavnice. Došla sam iz prodavnice, kao što sam vam rekla, kupila sam još jedno cveće za onu drugu vazu. Kupila sam ova dva parčeta lubenice. Gde mi je drugo, evo ga. Spok, ovo kobasicu i ovo neko pecivo što nam za sutra ujutro. Evo ga meso, sad ću da uzmem prezle, to mi je ovdje pozadi. I treba mi jaja. Uzet ću dva. Čekajte. U što ću ja to da valjam. Pa u ove dve isto. Lakše. I tu ću da prežim. Evo, nadam se da mi je krompir gotov. Mislim da jeste. Ću da ovo procedim nekako. Čekaj, nemam cediljku. Imam. Daj, molim. A gde? Pa ne znam. Tu je stojalo. Ovdje, vidi da. To nije cediljka, ovo dobro. Ovako moraš da uhodiš. Čekaj, da. Znate li vi da ja ovo nikad nisam radila? Moram da stavim i mlijeko i puterso. Stavit ćemo naravno so. Ne znam ni koliko treba, ali kao da ne preteram. Puter i mlijeko, naravno. Gle. Neću joj preteram, čekajte da vidim koliko je potrebno. Pire je savršen. Stavljeno ulje da se greje, još jednom ću da stavim u brašno prezle jaja. Tako da, ostanite sa mnom. Kako sam kularica postala, ovo nije normalno. Samo mi se ulje još uvijek greje. E sad, bože, da za malo... Gle, nisam ni jaja umutila. Nada li namuti jaja? Zamuti pamet svima. To je naša nadalina, Nađa. Ček da zavrnemo, znači... Brašno, jaja, pa prijatelj. Znači, brašno. Pa ćemo u jaja. Opa, pa u prezle. Pa ćemo opet u jaje, pa u prezle. Treba dva puta, to je profesionalno, to me naučio bivši dečko. Nešto pametno i od bivših da izvučemo. Moja mama ne voli da pohuje, zato što se ona ovako sve umrlja u... Kad pohuje, ali šta da radimo? Posle bude jako ukusno, meni sve jedno, iskreno. Ja to častim. Ne, mislim jeste da se sve isprlja, ali da se sve brzo i očisti. Posle bude ukusno. Daj mi još jedno jaje, molim te.
haos. Ja sam krenula po tatu, Anđela kaže što stiže za mnom, ali ne verujem ni da će stigne. Tako da idem da ga sačekam. Videla sam ga. Eno ga! Stiga je tata! Ćao! Možeš da skineš masku da dišeš. O, kakav gospodin! Vidiš, vidiš! Nije tata mama. Da, mogu išla li tu? Ajmo. Tu! Da! Tu! Tata nam je doneo poklon! Doneo nam je TV, u stvari programe. I ovo je sve veliki zvučnik, ne znam da ovo možete da vidite. I možemo da pričamo sa njim, da mu kažemo hej, pusti taj program. I on će pusti taj program. Da. Evo ima ovde kako se kače. I ljudi, naša draga Anđela je spremila prelepe Karađorđeve, pečene su unutra, tata je svoju iseko. Da, jedini strah mi je bio da li su da sam je dovoljno isprižala, to je znam, nisu ostavile žive unutra, su previše debele. Nije, super su. Tako da. I evo, Anđela stavlja limun, poslednje detaljčiće. Hvala! Sad ćemo da probamo. Snim tati na reakciju, znamo šta će da kaže. Ajde. Znači, dobro je. Dobro je, nije živa. Na oko super. Na oko super, sad ćemo vidimo na okus. Ali sigurno je to, nema šta. Dobro. Dobro, dobro. Spraksovala se, Anđela. Možemo prvi daš. Put pravim. I? Dobre. A pire? Dobre. Ja pire ko pire. Ja sam ga pravila. Ja to, pa si stvarno kuvala si krompir. Mhm. Ekstra. A ti? El ekstra. Mhm. Čekaj te sad ja moram da probam, ja. Pa šta je rano? Da ne pire. Skoro da se ne miša. Naravno da smo jeli lubenicu, ali nismo sve, jer smo se prejeli. I vidite koliko nam je ostalo. I evo nas na plaži, slikamo se! Evo smo lepi, ali vam se sviđa fotografija. Evo nas na plaži, još gledamo, pita tata li ima neki ludak da se kupa, jer bi se on kupao, ali trenutno nema, tako da možda ćemo... Ali nema, opet i zašto sad? Zašto smo... Ali bio je jedan tamo daleko. Bože, tata. Ali ljudi se sunčaju. Lepo je, toplo je. Pa uđi do nogu, do kolena. Ne, ja moram da uđem... Pa do butina, da. Anđela, ćeš ti u vodu? Tu bacimo. Ne. Došli smo da pipnemo vodu, a ti bi odmah da uđeš. Ja rekao mi došli da pipnemo. Ajde, ajde. Da se kupaš? Pa možeš se, obuko kupaći. Žena je žena u vodi, ne znam kako vidim. Ja nisam nijedna u dušu. A jednu kupaću ti, ne? Ne, ali samo noge da kupaću. Ajde. I Anđela, kakva je? Anđela, kakva je? Jel? I tata, kakva je? Jedemo sladoled, ljudi, moj je već gotov, tata nas časti, vidite koliki je, sad će i oni da uzmu, ajde nađa. Za malo da mi ispadne, ja mislim, gle, a hvala, stavi, vidite tati, i on ima tri kuga. Ej ljudi, javljam vam se, došli smo kući, ne znam da smo vam se uopšte javili i što snimili, ali ja želim da vam pokažem par stvari koje planiram već duže vreme da vam pokažem jer me stalno pitate o mojim naočarima, pošto kao što primećujete, ja sam ranije gubila naočarine na svaka mesec dana, a sad imam 5 novih pari koje su mi poslali po let sajt, ne znam koliko se vidi, samo focus please. Jako mi se sviđaju, sad ću svaki da vam prokomentarišem i kažem šta mislim o njima. Ovo su prve naočare,
crvena boja, jako lepe, tanke, ženstvene. Meni se baš sviđaju, iskreno. Samo nađem koja je kutija prazna, evo je. Mislim da mogu da idu uz sve, bukvalno. U početku nisam bila sigurna za ove crvene, ali sad mi se mnogo sviđaju. I ono sledeće. Ja ću vam pokažem moje omiljene. Da, moje omiljene su ove zelene koje ste verovatno već videli i u videima i na Instagramu. I ovako, ako ste me nekad sreli negde. Uglavnom, ovo su providne zelene naočare koje su meni tip top, nema bolje, zato što, ne znam, ova boja meni trenutno prelepa. Malo ne vidite kako treba, možda upalim svetlo. Ove naočare su meni preslatke, nemam zamerku. Onda, imamo jedne koje nisam bila sigurna da li mi se sviđaju, zato što prvi put kad sam ih probala, ali su umazane, nema dalje. Htela sam da uzmem jedne crne naočare zato što sam moje stare crne izgubila. Ali kad sam probala ove prvi put, bile su mi ogromne. I sad ćete vidjeti, čim ih stavim, bit će vam šok, kao piksle. Ali, s neke strane mi se to i sviđa, iskreno da budem. Sviđa mi se što su tako ogromne. Onako su baš kao, zamislite me sad, kao ja vežem tu neku punđu i ja sad učim, imam ove naočare. Uglavnom, i ove su mi jako cool, sviđaju mi se. Onda imamo još dva para. Hvatim da mi nisam pokazala. Aha. E, ove jedine nisam nosila. Ove sam probala i nisu mi se svidele. Mada, ne znam u stvari da li mi se sviđaju. Malo su mi nekako... Nisam navikla da imam ovako tanke. Svi su mi rekli, uzmi jedne tanke, lepo će ti stoje na nana. Ja sam uzela ove brown koje pre svega uvećaju moj nos. To nije do brenda, nego je do mog nosa. Ja moće mi uvećaju nos. S druge strane, sećam se ko neka profesorka. Mada možda bi bila lepo, znaš, ne znam. Uglavnom, ove nisam nosila. Mislim da su ove što su deblje tri put lepše nego ove što su tanke za moje lice. Ja, moja... preference. I posljednji koji imamo, opet prljave, izvinjavam se ako vidite su prljave, su ove plavo šarene, ne znam kako da vam ja opišem kako ovo izgleda, ove su isto jako cool, sviđaju mi se, tako da sad imam u svim mogućim bojama i kao što znate, ove nisu od palete, ovo su moje stare, tigraste, sve mi se sviđaju i sve naočare su jako prljave, ja moram misli sekunde da obrišem sve ove naočare, ali uglavnom, htjela sam to da vam pokažem, tako da polet, slobodno idete na njihov sajt, jako su pristupačne, iskreno da budem njihove naočare, tako da možete da poručite sa svojom dioptrijom i sve, što je jako cool, tako da, eto, odgovor na vaše pitanje, odakle mi ovolike naočare. Neki čovek se tamo kupa, ali vidite ko se još kupa. Hajde ti, Nađo. Kakva je? Hladno? Evo i Nađo. Ajde, Nađa! Ajde, Nađa! Da te snimim! Nađa! I ko je to odlučio da se kupa? Nađi tat. Ko je to odlučio da se kupa? Nađi tat. Molim, kakva je voda, Nađa? Ajde, plivajte. Plašite se.
uživamo. Mađa se sunča, Nađa, ne vidim te. Gde si, Nađa? Ne vidim ništa od sunca. Sad smo se sunčali, evo i tata. Tata, kako je bilo kupanje? Bilo je hladno, ali za mene odlično. Hrabri su bili tata i Nađa da uđu. Inače, moram da vam pokažem koliko ima puno ljudi. Ima. Stvarno, evo i deca se ovde kupaju. I tamo ljudi. Bili smo u nabavci. Evo sada, Nalija pakuje. Tata da mi izvede oni. A što ovdje ne stoji, uzem se ručno. Čekajte, moram da vam pokažem ljudi. Tata šef. Šef kuhinje, kakve pice sprema. Pogledajte li ove pice. Wow. Celu picu za sebe sam. Aha. Wow, kako izgleda. Jovo miriše. Ja ću biti fina, sačekat ću vas. Čekamo ostale. Gledajte. Gledamo. Prijatno. Thank you very much. Hi ljudi, želim samo da vam se javim i da završim ovaj video, jer upravo ga radim i vidim da nismo završili uopšte, nismo snimili kraj. Iz tri dana smo snimali ovaj video, ali uglavnom morali smo i danas da vam snimamo jer smo išli da se kupamo i baš nam je bilo lepo. Posle, kao što ste videli, smo jeli pizzu, uživali, malo gledali seriju, tata i ja nešto radili, svakako družili se i pričali kao što nismo davno, iako nam je bilo lepo, tako da iako se i vama dopao ovaj video, obavezno ga lajkujte, komentarišite i prijavite se na naš kanal. Bye!